Prou ja da kola. Uči beba guči, a? Evo me, boco. Ali možeš na onaj čips, ostala mi je tu i Coca-Cola, ona što si bila sračunala pa si odračunala pa kao. Šta je bilo? Ajde, izbrimo opet. Čvaraka, bole. Evo, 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 o, Milka i Meriksa kupila i jaja i svega. 360. Ali ubaci mi onu Coca-Colu, molim. To. Jo, grej, grej. Aj prebroj da ne bude da sam zakinuo. Meso, ajde, sad ćeš ulaziti po kese. Budi tu, spremno. Da, hoću. Neću, sad ću kupiti. Sigurno. Ne idem ja čips. Školu. Pa nije sad spokoj. Kupit ću sad. Čekaj, samo sad kupit ću na kefete. U kese da li bište? Ja ću tebi umjesto para kupiti guaranu. Ne može ništa za debelog. Debelog će oduzimo u hotel kao kućnog ljubimca. Mati ima 300, ako se zapali. Ma kome ćeš? Bar hleba. Kao Sharpay. Ja ću ti kupiti goranu, ti meni hleb. A, Miki, kad si? Ondaš? Sad sam ja. Pustili me Mikić i Petar, inače bi čekao ko zna koliko. A i ovako, ne pusti mene, neko smrzla sam se jebote. Nema materijal to za tortu što sam tamo što mi kupio. Nema, nema mlijeka, nema pavlaka, nema ništa. Ništa nema. Pa nema. Je, ne zaboravi cigare, kafu. Kupe, i to je to. I svak put isto. Svak put isto. Šta, dinara? Ja ne idem taj hleb, to što, ali nikad mi nije, kad god sam bio zadnji, nikad nije ostao. Bilo što je uzmano, a ne znam, vidim od nas. Za Baneta ne idu cigare. Izvadi nešto naše, da ne izvadiš. Samo piće. E, pa odlično, može. Završila Milica, ne? 40 dinara je pali za kapu, kako je ljudi. Goco! Goco, ostavi meni 3 LD-a! Gotovo si, jel? Ajde, Miki! Miki, upadaj! Ajde, da iznese mensur prvo. Da iznesu. Evo, oni izlaze. Pičko, umate. Gdje se pare daju napravi? A, ne mora. Pa treba mi je toz da uzmem, samo ne, Miki, pustio sam Mikija pre mene, ne uzimao nikakav toz, ne brini. Ostaće meni, da, tih pet je za mene. A uzmi ako trebaš sam sad, a? Svih pet. Nije za mene, mislim, za Zolu, ja ne idem. Pa jedan pojedem. Ostavi njemu jedan toz da ima da jede. Ne ostavim ja nikom ništa kao što me i niko ništa. To su ti ološi ljudi koji hleb neće da ti ostavi. To su govna, to treba ubiti. To treba ubiti. To ne treba da živi. To jadno, žedno, bedno, napolju nema šta. To napolju nema šta da jede, zato se ovdje grabi. Ja kupujem po spisku za ljude, ja dostim nekog gladnog, neće. To napolju nema šta da jedu, da jede. Tebe su stavljali gladnog napolju, zato to i radiš. Samo pošto ja idem po spisku. Za tebe nije ni čudo, tebe nije ni imao ko da nahrani, tako da nam je jasno. Vidiš šta nije jasno sa ovoj gospodici, molim ti dođi. Kaže da ne kupim hleb nama, da ostavim za nekog drugog. Ne, nego on kaže da kupuje tebi pet hleba. Ne znam šta hoće. Pet hleba kaže da kupuje tebi, ja kažem mu stavi jedan pet. Kupili su 40 hlebova. On kaže tebi kupuje pet. Kupili su, zaje, rekao sam meni i tebi. Lažeš, smrdljivo, lažeš, jebem te usta lažljiva. Vidi ovako, vidi ovako, to je za Zolu, Zola jede hleba više od mene. Lažeš, rekao si da Zoli kupuješ pet hleba. Neću da čekam, što ti meni dobro? Laže bre, šta se pališ bre? Pet, kunem ti, pet hlebova, kaže kupuje za tebe, kažem ostavi njemu jedan, ne ostavljam ja
ja nikom, pa lože govedo smrdljivo. Ti veraš ovo, gospodin? Nego nema napolju što da rekao sam da je za tebe četiri, da je za mene jedan, to sam rekao. Ne, rekao ti da je pet za Zolu, nemoj da lažeš. Gladna godino. Druže, ti? Nemaš napolju što da jedeš, zato što tako ponašaš. Devojčice, smešan si, bre. Smešan si. Smešan si ti. Ne, pa smešan si. Si ti. Ko jedan, ako ostaje pet, onda uzmi četiri za nas. Neću, uzet ću svi pet. Pa naravno, zato što je gladna godina, zato što nema napolju ko da ga nahrani. Pustio sam Mikija, brate. Nema ko da ga nahrani. Ovo daj Marku, fali mu. Gladno, žedno, prosi napolju, šta da radi drugo? Ne, neko da mi jebe mrtvu majku, ja piša po grobu moje majke, ja da kupim joj nešto, ti normalni da ostati. Ti meni nema što da kupuješ. Prvo, ja ti nisam pisala po grobu majke. Majmune, nego ti je pišao Marko, Đole. Marko! Đole ti je pišao po grobu majke. Da me vređaš, nemoj da me guraš. Pička li ti materina baš? Nemoj da me vređaš, nemoj da me guraš. Pička li ti materina klošarska? Ti vređaš klošarska. Moju majku, pišaš po grobu moje majke, ja ti kupit ništa neću. Ne meni, ja majmune, da me ne Pekiju trebaš da ostaviš. Neću ni njemu ni tebi. Pekio, ne meni, klošaru, jedan gladna godino. Samo spomeri mene. Nije imao ko da te nahrani napolju, zato si alav tako. Zato što nije imao ko da te nahrani. Razumeš? Zato što si želja, zato što mene, nemaš me napolju što da jedeš. Rekao sam ti, tebi ne kupujem ništa. Pa ne, ništa meni, ti kupujem. Meni, samo nemoj vidi, da me guraš, da me udaraš. Da me guraš, da me udaraš, nemoj. Ja sam mogla ti nosiš, mene boli kurac, razumeš? Ja nešto isprovociram, me oži popušiš kurac, samo ti kažem, ajde, udari mi, ajde, udari, ajde, udari. Ti ćeš me i da udariš šamar, jeli? Ti ćeš me i da udariš šamar, jeli? Ti ćeš me i da udariš šamar. Mislim da si devojka, ja ti neću vratiti što si devojka. Udari me, slobodno. Udari me, slobodno. Udari me, slobodno. Ja sam navikao to ovde, razumeš? Ajde, pičketino jedna raspala. Navikao sam to ovde, udari me slobodno, ajde. Mama! Moja mama je mrtva, samo ti objašnjam stvar. Boli me kurac, bre. Boli me kurac, mrš! Zola! Aj reci Janjušu. Da nema to sta. Neću bre, pa da, misliš da ću ja na novo, novo govno smrdljivo da puknem honorar? Osobno to, hvala Bogu. Pa da li misliš da ću na govno da puknem honorar, sti lud? Ovaj mesec još jedno 10, da izaće sa nulom bre. Bolje da mu taj honorar dan da se okupi, da se obuče i da se ošiša, a ne da smrdi. Da ide i da smrdi kao pacu. Ajde da se potrudimo da mu skinemo jedno 10 honorara. A skinuto mu je druže sve što je imao do sad, i mesečni, i dvonedeljni, i opet dvonedeljni. Pa nema, nismo mi ovde 20 nedelja, nego 13. Mesec ti je 4 nedelje, da. 2 puta po 2 direktno, to je 8. Rekao, pre toga 1, zatvor 2, to ti je 11 nedelja, 2 honorara ima. Milina. Šta je s tobom? Pusti ga, bar nek ima za kartu, do kuće. Dobro to jeste, da. Treba imati za kartu bar, pa ne može ga čovjek pustiti tek tako. On je mrzava. Ne. Daj malo, ljubi te, brat. Pa normalno kad su ljudi uzeli pokoje. Zadnji sam. Pitkova, ili mi čakamo... Ju, ne mogu, nemam snage ruka, u kako sam... Pa nije dobro, nije dobro, uvek neko ostane napolje da žiče. Da, ljubim ti karu. Nije ljubi. Jako je odavde, u glavu. Zbolo, ja sam se uprašao tebe, idi kura. Pa neću da ti ja, pa da budu. Ja sam se uprašao tebe. Izgubim honorarnu slinu ovde, ste lud. Samo sam ga kivu. Jebite ruke, su mi se smrze, šta je ovo? Gde, gde ustrano? Šta? Gucci bebe. Ja da vidim što se... Ha, se uplačio. E, ja tebe... Ane, ja tebe... A se cimno, da. Udari glavu zid. Da, znači da udari glavu zid. Ali ga ponižava, moj. E, baš ga onako ponižava, onako sa stilom. Ne, ratnik. E, Ana, baš ga... Ana, baš ga ponižava, onako sa stilom. Svaka ti čast. A vidi ga usrano, god pozadi života. Vidi se govno da visi. Ima vremena. Pih. E, a one trenerke nosio 5 dana. A one patike što mu smrde. Znači, ne mogu sobu... Ne, ću izdebti oko, ju Bože!